Ruka ti se pozlatila. Kamo da je vidim. Jeste okej? Okej. Ovo je. A, je dobre. To kod kucanja ili? Nije. A, nije. Ovo, ajde, skupi snagu da te čuje. To neko nije isekao nokte, ali... Ali dobro, Bože moj. Dobro. E, pobedi smo opet. Vidimo se kad sledeći put. Odlična utakmica. Dogovorili smo tako, samo dobijaj tu si kod mene. Tako smo rekli. Tako da, odlično smo igrali svaki čas svim momcima. Borili smo se lavovski, prošli kroz imali smo malo i usponi i padavu u toku igre, ali sve je to sport i bitno je da smo izašli kao pobednici.